Grupa dece, čiji broj varira i u kojoj ima mesta za sve zainteresovane, bavi se zanimljivim i kreativnim radom svake subote od 16 časova. Oni crtaju i boje, rade na točku i ručno oblikuju veoma maštovite i lepe keramičke posude. Sa njima rade dizajneri keramike i stakla, a deca su aktivna, zainteresovana i veoma usredsređena na ono što im je zanimljivo i što im očigledno dobro ide. Kaži mi prvo ime i prezime. Nina Golubović. Nina, šta ti radiš ovde? Vrtim na točku i crtam. I šta si sve napravila do sada? Ne sećam se. A bilo toga puno? Da. Šta ti je najzabavnije? Da vrtim na točku. A nema nešto što ti je teško? Ne. A društvo, je li dobro društvo? Da. Jovana Nikolić. Koliko imaš godina, Jovana? 10. I šta si ovde naučila i šta si lepo napravila? Pa da vrtim na točku sam naučila i da vajam sa glinom. Šta je najinteresantnije? Da vrtim na točku. Je li to svima najzabavnije? Da. Radonja Hadžić. Šta ti je ovde zanimljivo? Pa da crtam. A šta voliš da crtaš? Pa nešto smislim, ne znam tačno. Je li crtaš samo olovkom ili voliš i da bojiš? I da bojim i da crtam olovkom. A društvo je li dobro? Da. Mi smo decu onako pozivali prvo iz komšiluka, onda je poznatu decu koju ja znam, onda su se njihovi drugari prijavljivali i onda smo napravili jednu grupu 20 dece koji su, znači, dolazili i onako motivisani su bili da dođu jer su imali punu slobodu kreacije. Nismo bili ograničeni niti materijalom, niti smo bili tematikom nekom bili ograničeni, već smo želeli da baš oni budu pušteni slobodno da kreiraju i da rade. Međutim, morali smo da napravimo neke okvire u smislu programa nekog. Tako da jedna grupa crta i onda se to smenjuje, naravno. Drugi rade na točku, na onom keramičarskom vitlu koje ste snimili. I treća grupa rad iz ruke, znači potpuno ručna izrada keramike. Predmeti su uglavnom posudna keramika, to je, znači, to su činice, posude, onda mali svećnjaci, tanjiri i tako dalje. Radionica je počela kao projekat kulturnog centra u saradnji sa nevladinom organizacijom Dečiji vidici sa namerom da trajno okuplja talentovanu decu, a potreba za ovakvim radom sa decom prepoznata je na umetničkim radionicama koje su u kulturnom centru održavane u sklopu manifestacije Noć muzeja, koje su uvek bile veoma posećene.